Chalan, hvala. Pored mene nije seksi Sandra, već najseksipilnija koleginica od svih kolega. Mičić. Bili se udala ikad zaradiš? Ne, za tebe. Kako bi to zvučalo? Sad mi ispolne, ne mogu. Dobro. Kao što vidite, iza mene, iza nas, su tri mučenika koji treba da uđu, samo jedan. Oni to još ne znaju, ja ću im to sada upravo reći. A samo da znate da su glasovi vrlo izjednačeni, bez obzira što, bit ću iskren, jer najviše ima Manuelovih navijača, pa zatim Ivanovih. Dimitrije malo zaostaje. Iz Vranja autobus, samo što nije došao, sa navijačima, samo se vi zezajte. Dobro, oni su otamo aktivni. Dobro večer, momci, kako ste? Jel prekidam vaše druženje, pa ne odgovarate ili šta? Super, super. Dobro. Vama, čuli su, hvala. Mogu li malo porazgovarati s ljudima? Vrlo ste ljubazni, hvala. Vama ništa nije rečeno. Zašto? Već skoro sat vremena publika glasa za vas i samo jedan ulazi u kuću. Ako god to zvučalo. Manuel, evo Manuel. Dobro, molim. Ne, Manuel, samo malo. Manuel, zašto baš ti? Ko si ti? Evo, sad si na malim ekranima TV prijemnika, gledate dosta ljudi i pita svih 17, jer nas uvijek 17 ljudi gleda, je li tako? Pa da. E, zašto baš ti? Evo, ko sam ja? Ko si ti? Ja, Manuel? Ja sam Manuel, a vi ste Maca. Zašto baš ja? Pa evo, ako ništa drugo, bar zbog ove Sandre, a može i ova djevojka iz Makedonije, ako ništa drugo, bar zbog toga se malo družimo. Imao si 50 djevojaka do sad u svojih 22 godine, je? Nezvanično. A bilo bi broj i veći da sam gledao kvantitet, a ne kvalitet. Aha, probirač nađe otirač, htio je reći. Manuel, dobro. Ivane, zašto baš ti? Mislim da je ovo kratko vrijeme da kažem zašto baš ja, ali kad bih ušao u kuću, dobro bi se... Možeš li da govoriš malo drugačije, a ne iz grla? Daj glasnije, malo reci nešto je. Pa rekao sam, kažem, ovo je kratko vrijeme da bih rekao zašto ja, ali ako me ubacite u kuću, pokazat ću to da je... Da li možda zbog kragne na košulji? Pa eto, na primjer, ili... Recimo, Dimitrije, hvala, Dimitrije, zašto ti? Šta ti je Bora Stanković? Ti si Stanković isto, je? Da. Jesi ikad repovao na njegove... Na? Riječ, Borine. Bora Stanković, znaš ko je Bora Stanković? Znam. Pa da. Nisam. Nisi. Dobro, zašto baš ti? Šta znam, ne bih ja to ovdje da pričam. Ako budem ušao, vidjet ćete. Samo će se reći. Da. Dobro. Ovako, u kući ste velikog brata, na primjer. Imate tajni zadatak koji će biti kazna svim ostalim ukućanima, a vi ćete dobiti određene beneficije. Da li biste pristali na to, Dimitrije, brzo, da, ne? Da. Dobro, da. Manuel? Da. Ivan? Da. Molim, kad ne. Svi da, kad je većina da, onda ja da. Pa šta sad, svi, ako su svi gej, i ti si gej, jel? Dobro, još nešto, gola cimerka dolazi i sjeda vam u krilo. Ko? Da li biste napravili seks pred kamerama? Brzo, Ivane, prvi ti da ne bi slušao druge, jel? ne bih. Ne bi? Ne. Dobro. Manuel? Da. Da. Dimitrije? Ja nisam razumeo pitanje. Ma ništa. Radiša je gej, jedan ukućanin. Da li bi pristali na njegovo flertovanje? Da li bi bili vrlo grubi prema njemu ili ne? Ne. Ne? Ne bi pristao. Manuel, da, sigurno. Pa da, dobro. Dobro, to je bilo sve. Vidimo se poslije. Glasajte za njih, nema još puno vremena. Hvala. Sa nekim se vidimo večera, sa nekim ne. Vi odlučujete ko od ova tri momka ulazi u kuću velikog brata. A pre toga idemo da vidimo ko deveti ulazi večeras. Ja sam Pavlović Jovana, imam 22 godine i dolazim iz Kraljeva. Ja
bavim se promocijama, ranije sam radila kao igračica po kafićima. Zaposlena sam kao kraljevačka starleta. Kraljevčani jedva čekaju da vide šta ću ja obući, kako ću se ja ponašati, šta ću raditi svaki put kada izađem. Muškarci nemaju herca da mi priđu, zato mi muvaju SMS porukama. Su mi za seks u kući velikog brata, ako se desi, desi sa vibrator, ako ponese, normalno da ću ga koristiti na nekom adekvatnom mestu. Neću koristiti u kuhinji, nego gluposti kad legnem da spavam onako. Mlada sam, lepa sam i ima šta da vidim. Za sebe mogu da kažem da sam njim pomogla. I živim svaki dan kao da je poslednji. Deveta večeras, Pavlović Jovana! Da, da, djevojčica koja ima 22 godine i dolazi iz Kraljeva. Jovana je starleta, što god to značilo, a ranije je bila igračica po klubovima. Jedno vrijeme je šankirka, snimila je nekoliko TV reklama. Svuda ima po gradu, stanuje po žurkama, splavovima, klubovima. No ako ste u Kraljevu, nemoguće je ne primijetiti je. Kao i večeras, danju je uvijek na rolerima Jovana Pavlović. Pozira Jovana, pozira. Tako je, najbolji prijatelj je gej i to sa ponosom ističe. Dobro veče Jovana, jesi dobro? Dobro veče, odlično. Da li si ponela taj vibrator? Pa, vidjet ćete. Nećeš da nam kažeš? Ne, ne želim. Ok, vidjet ćemo, kamere su svuda, izvoli, srećno, uživaj. Jovana je zaštitnički nastrojena prema svim svojim prijateljima i zbog njih je spremna i da se pobije. Uzor joj je Jelena Karleuša, a hobi joj je smaranje drugih. Strastveni je pušač, radiša, radiša. A ponosna je na kombinaciji količine alkoholnih pića koje konzumira. Brzopleta je, emotivna, duhovita, sujetna, komunikativna, ne piše i nikad ne odustaje. U kuću velikog brata ulazi da bi izašla iz anonimnosti. Ja sumnjam da je malo raje zna, ali dobro. I prava je osoba za ovaj show jer obožava kafenisanje, poziranje i ogovaranje. Želje, novca, slave i svega lijepog što ide uz to. Znači, novac, slava i vibrator, tako je govorila, vidjet ćemo Jovana Pavlović. Dobroveče. Pa što mi svi tako gledate? Jo, hvala puno, zdravo. Ja sam Jovana, drago mi je. Jovana, zdravo, Jovana. Indiana. Jovana. Danica. O, dobroveče. Dobroveče. Niko, zdravo, ja sam Jovana. Ćao. Jovana, drago. Ja mogu sesti. Evo, ja ću pored gospodina. Hvala vam puno. Kako ste? Kako si putovala do ove? Odlično, isto kao i vi. Jeste dobro? Svi ste ovako lepi. Ja sam iz Kraljeva. Da, iz Kraljeva. Iz provincije, vi? Dobro, sad ne mogu da vas pohvatam. Haos je, ali ovaj upoznat ćemo. Mi smo blizu Kraljevu, ja li se nas vede blizu? Ja? E, super, super. Uf. Devojke, lepe ste sve. Divne. Meni se čini da će biti zanimljivo ove sezone Velikog brata. Možda Karlo stvarno dokaže da nije gej, možda se radiš razvede, ko zna šta će biti. Ali ne stajemo ovde, idemo dalje, gledamo sledeći profil. Ja sam Vladimir Arsić, imam 23 godine, dolazim iz Užica. Ranije se bavio fudbalom. A sada radim kao DJ. Narodnjake baš volim za razliku od ostalih DJ-eva, samo što graniči kvalitetne narodnjake i seljačke pesme. Moderne kafane su klubovi, a ja radim u jednom takvom klubu. Ja sam u kafani naučio toliko toga, znači to mi je mnogo veća škola nego možda škole koje sam učio do sada. Moje jedno od najvećih dostignuća u životu kada sam u trećoj godini srednje škole bio odličan, to mi je mnogo značilo u tom momentu. Pa od kako sam postao DJ, mislim da sam od tog vremena imao više devojaka nego ranije. U jednoj večeri u stvari sam bio sa tri devojke. Jedna, pa druga, pa treća. Moja najveća greška u životu je kada sam u jednoj situaciji udario bivšu devojku, morao sam. To mi je bilo tada i nadam se više nikad. I nije mi bitno da me ljudi vide kao nekog sposobnog, ambicioznog i slično, već mi je bitno da sam za sebe jesam takav. Pa jesam možda u nekim situacijama i previše takmičarski nastrojen, ali volim i da priznam kad je neko bolji. Ovo
Veliki aplauz, 10. ukućanin Vladimir Arsić. Zvani Arsa, ima 23 godine, dolazi iz Užica. Do sad se bavio fudbalom, klasična fudbalska faca. Kratko vrijeme je radio kao muzički urednik na radiju u Evropskoj, a trenutno radi kao taksi DJ. Zbog količine posla zaposlio je svog oca da radi za njega. Stari DJ, gospodin Arsić. Ambiciozan, brz, kreativan, fanatično uporan. Takmičarski nastrojen, ali voli da prizna kako je neko bolji. Kaže da mu je mana što je tvrdoglav i previše priča. Izgledom nije opterećen, iako po ovom mišljenju liči na Nicolas Cage-a malo ima, a? Malo ima o snjonju. O, dobroveče, Vladimire, kako si? Pa evo, nije loš. Okreni se, što si se zbunio? Nisam se zbunio uopšte. Ti se trese ruka. Reci mi, šta očekuješ u kući sada, da vidiš odmah? Pa sada očekujem za početak da vidim u kućani, da se upoznam sa njima. Ajde, izvoli, baš logično. Hvala ti puno. Voli se da je na svom mjestu i da je čisto, frizura mu je zaštitni znak. Ćao, pozdrav svima. Ćao. Ćao, Karlo. Arsa, drago mi. Ćao, Sandra. Arsa. Viki. Arsa. Indiana. Arsa. Drago mi. Danica, Arsa, pitaj već njega gdje je pravio frizuru. Neću da pitam. Arsa, drago mi. Ćao. Ćao, Arsa. Da nisi s federacije. Voli Arsa, sedi. Izvini, dakle si? Ja, iz Užica. Kada je došao? Nisi čula za Užice, no? Užice? Da. Aha, iz Užica. Ja sam da, sam da. Ja nisam. Nešto si se zamislila, neki dečko bio iz Užica, pa... Nisam dodao Titove Užica, bilo je to prije. Pa nekada. Nekada, da. Pa ovo... I odakle se. Ćao, ćao. Zanimljivo, smeškaju se svi unutra, ih je desetoro. I mislim da je vreme da im ubacimo još jednu damu. Gledamo njen profil. Ja sam Tatjana Jovančević, iz Zemuna sam, po struci sam kozmetičar, stilista i šminker. Sa 12 godina sam postala fotomodel i maneken. Sa 16,5 godina sam pobedila kao Miss Bosne i Hercegovine, bila sam kod bake na raspustu. Zbog manekenske karijere često sam joj odlazila u solarijum i tu je bio proces neki već u kolenu je postao od udarca. Tu se nešto prouzrokovalo u kolenu i došlo je do zloćudnog tumora. I onda su krenule te neke silne terapije. Odbila sam dve amputacije i kad je već krizno bilo da li će biti neće, šta će biti s noge, ja sam sama otišla kod doktora i zamolila ga da mi se amputira noga, ali želim da živim. Nemam vremena ja da puno s tobom tu nešto pričam. Bukvalno sam pokucao, rekla ste vi doktor Slavko Tomić. Kaže da. Ja kažem, ja sam Tatjana Jovančević, imam 22 godine. Meni kritično, rekli su mi da mi baš kritično i da mogu da umrem. Molim vas, prihvatite me i primite mi, amputirajte mi nogu. Ne želim da zbog noge umrem. 15. marta 1996. su mi amputirali nogu. Pa su mi rekli da je greškom amputirana noga, da nije trebalo da se odseče, nego da je to trebala operacija. Moja životna filozofija je da treba uvek ići napred, ne treba se okretati nazad. Sve što se desi u životu ima svoj razlog. Posle svakog pada postoji dalje. Poslednja za večeras dama, Tatjana Jovančević! Maca će biti džentlmen, otpratit će poslednju ukućanku za večeras. Tatjana ima 36 godina, dolazi iz Zemuna. Stilista je,
kozmetičar i šminker. U slobodno vreme bavi se slikanjem, a trenutno piše roman o svom životu u kom je imala velike uspone i padove. Veliki aplauz za Tatjanu! Sa 12 godina je postala maneken i fotomodel. Evo još jedan. Sve kice šalide. Znaš, kako mi je žao, imaš se ja kako ste vi tata. Trebao smo da se uveće povijek. Jo, dobro večer. Si pala, šta ti je? Pa to se slomila sam se. Čekajte se. Jo, dobro večer svima. Bravo. Tanja. Tanja. Ćao, Tanja, Karlo. Tanja. Indijana. Tanja. Drago. Tanja. Debeljko. Tanja. Bravo. Tanja, izvini. Jovana. Ćao, Nikola. Tanja. Ćao, Tanja. Tanja, drago. Što ti se desilo, Tanja? Tanja. Jo, čekaj, sad doćem do vas. Dobro. Imamo dobro namešte. Ove, jo, ja tek sad provalio gde ovo namešte i ovde. Bože, ovo su ti. Ma sad i krevet i tako ćemo da. Ovo je sad, pa gde je? Nema. Samo ovo. Nebe ima. Ćao Tanja, Rakić. Ćao iz Zemuna. Zemun, muzika. Ne znam. Kad si pošla, kako je bilo? Pa dobro, bilo toplo, lepo, super. Dobro. A dakle ste? Svi vi. Svi vi. Svi glasno. Odavde. Odavde? Iz kuće. Iz kuće. Iz? Užica. Užica. Makedonija. Ukućani! Da li me čujete? Čujemo vas. Ja vam čestitam. Vi ste takmičari šeste sezone Velikog brata i šou može da počne. Hvala. Hvala. A sada, njih je 11 u kući, to naravno nije kraj i oni ne znaju da će imati društvo još večeras. Linije za glasanje su zatvorene. Uskoro ćemo saznati ko od tri momka sa Facebooka ulazi kao 12. Idemo da vidimo gde je maca. Evo nas ponovo. Ne znam da li ste shvatili i razumeli, ali pobednik i večerasnji 12. ukućanin je Manuel! U kući ih je
U kući ih trenutno ima 11, ulazi 12. Kao što ste videli, kreveta ima samo 9. Dvoje će, dakle, spavati u kadi, a jedan očigledno na podu. Lepo smo rekli da će veliki brat ove godine biti rigorozan, dvoličan i pokvaren. Ono što je važno, to je da ćemo svakog ponedeljka izbacivati po jednog, a već sada u petak i za vas, a pogotovo za ukućane, jedno veliko iznenađenje, ali o tome malo kasnije. Sada idemo u kuću uživo. A sad ću ja te ovaj. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Manuel. Arsa, da li. Facebook. Ćao. Ćao. Facebook manijak. Facebook manijak. Ćao. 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 A gde vas sedem? Evo, Manuel na sedi. Evo ovdje. Moh, moh. Znači, još Facebook. Što sam rekao? Uf, do sada je bilo glasanje neko. Kao da nas izmene. Kaj je fora? I pobedio sam valjda koje sam ovdje, nemam pojma. A bilo sad glasanje? Da, da, da. Ozbiljno? Da, da, da. Jaje. A ima u šta kandidati ili ne? Ima, ima još. Molim? Da li ima još kandidati? Pa, bilo su još dvojica, da. Da, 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 da. Dvojica bila? Sad ne znam. A opet su oni, šta da telefonom su glasali ljudi. Da, da, da. Indiana Jones. Indiana, da, da. E, sad je Indijanca. Masa i Seksi Sandra i Makedonče devojke. Viki. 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 Veštar ko jedna. Viki. Viki, Viki, Viki. Kako se ko Čega je nimo jedan muzičan dobro. Zatim da se ja ti pričam po duđu za stavu. Da? Oj, ne, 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 ovo ti je prpane toliko, pa da vam ne sluša. Slušaj. Ovo je stavio možda. Uživo iz kuće velikog brata. Dobrodošli u kviz nedelje. Luksuz ili beda? Pozdravlja vas vaš domaćin, veliki brat! Što mislite? Ove nedelje veliki brat će vam pružiti priliku da osvojite sve što vam je potrebno za život u kući. Toliko? Dalje. Kaj ti što razbiram uša sa glasov? Ništo, ništo ne pravim. Ne, razbravljaj kak i mi pomogne. Lepo, devojka. Za sve što nije potrebno, ovanilo, to što nije potrebno, da živimo. Znači, možemo takvićimo nešto ko će da ide u bedu, a ko u luksu. Da, šta će nagraditi? U bedu se banja, kuda? Da, misliš? Sad biti neki kao pis mali. A podakle si, Manuela, progovori, ajde. Ispjegata sam, ispjegata. Zbunete se, samo što vlivam u kuće. Čekajte, sad sam imao glasanje tamo, da. Da. A ti si u adrenalinu. I tebi krvava. I tebe te sa krvavim. A tebi su baš krvava. Trojica u tebi su uvek krvava. Znači, od krvava te će mi se zaravno jasno samo. Hoćeš kapi? Eto, kao što ste videli, veliki brat im je već na početku dao šansu. Da li će je iskoristiti ili ne, to zavisi samo od njih. Dakle, da li će spavati na podu, kadama ili na krevetima, sve je u njihovim rukama. Veliki brat jeste rekao da će ih biti 12, ali nije rekao da će to tako i ostati. Imam 22 godine, treniram stoni tenis već 14 godina. Slobodno vrijeme sviram harmoniku, gitaru. Alkohol, znači, nikada u životu nisam konzumirao, jednostavno pijem umjerenim količinama, znači, uzrečica mi je, znači. Pa, znači, ja mislim da sam drugačiji od drugih momaka, jel? Pa, jedan od načina da budem drugačiji od ostalih je i ova, znači, crveni pramen. Je dio mog, znači, ličnog imidža. Imao sam, znači, dosta djevojaka, otprilike puno, znači.
Pa, vjernost mi nije baš jača strana, a vjeran sam djelac. Životni moto znači bolje 5 do 12 nego 2 posljedne. O, šta to radi veliki brat? Ambivalentan. Ja ne znam koliko je ovih sa crvenim pečurom. Da li smo pili nešto ili nam se čini? Ne znam. Uglavnom, sutra je veliki mozak, a za 4 dana će vam biti mnogo što jasnije. Pa će vam biti sve. Pa će vam se sve samo kasti. U svakom slučaju, za 4 dana će svima sve biti jasnije, pošto veliki brat svoja pravila naravno menja iz dana u dan. Sutra nemojte da propustite veliki mozak. Mi se vidimo u petak u isto vreme u 21 čas. A samo da čujem publiku, da li bi vi želeli da ovaj čovek ili ova dva čoveka uđu u kuću velikog brata? Ne čujem vas! Dobro, vidjet ćete kad njih 17 dođe. Mislite da jedan, dva, 17 njih. Ko braće Dalton puta više. Dobro, gledate sutra obavezno Irinu, veliki mozak. Za 4 dana se vidimo. Biće vam mnogo jasnije neke stvari. Veliki brat je počeo. Zato vidimo se u petak. Uživajte. Ćao. Uživajte, prijetno.